osobina ovoga što mi radimo, svako zadržava svoju autonomiju. Da. Niko nikom nije šef, ni ti meni, ni ja tebi, ali u stručnim timovima mora se znaju ko su grupacije ljudi koji će donositi odluke. Da. Znači, glavni kriterijum za prijem u ovaj savez, u ovo udruženje, zovite ga kako god hoćete, savez ili savet za opstanak Srbije, nije bitno. Prelazna vlada, vlada u senci, pitaćemo građane. Pitaćemo. Znači, uopšte to nije bitno, ali bitna je jedna stvar, kriterijum je. Kriterijum je da li imaš iza sebe rezultate to. I koliko, koliko si čist. Tako je. Koliko si čist. I svako je dobro došao. Izvolite, dođite, dajte svoj doprinos, svoje ideje za sve. To nam treba. Trebaju nam specijalisti, poznavaoci, stručnjaci, vrhunski kapaciteti, svako u svojoj materiji, svako u svojoj oblasti. To nam treba. Nama ne trebaju više ti kiosk diplome. Da. Ne treba nama to. Inače, kad dolazimo do toga, to je u stvari jedan od najvećih, možda čak i najveći problem naše države, problem koji se može početi rešavati koliko sutra, ali prvi rezultati tog rešavanja će možda biti tek vidljivi za 20 godina. To je prosveta, da. Na primjer. Reforma prosvete. Pazite, vi bez prosvete, bez obrazovanja, pa da, ko će nas da nasledi? Odmah da kažem da smo se dogovorili da ti u čitavoj ovoj stvari i usmeriš se jednim delom i na prosvetu, pošto tako smo se i dogovorili. Da, da. Jeste, radio sam dosta u prosveti, prošao sam sve nivoje obrazovanja, znači od osnovnih škola, srednjih stručnih gimnazija, pa do fakulteta. Nema gde nisam bio, sve sam prošao i jednog dana sam rekao, toga je dosta bilo, jer sam se prilično razočarao u sve ono što sam tamo video i što sam sreo. I zato kažem, reforma prosvete je abeceda opstanka ovog društva. Da li se slažeš? Znači, treba minirati postojeći sistem prosvete i potpuno izgraditi novi. Teška je reč minirati, ali ga treba u potpunosti reformisati. Da. I ne samo prosvetu, nego i sve ostale. Mislim, to, mi smo došli do toga da nama trenutno državom rukovode ljudi koji su polupismeni, da. Nekompetentni. Ne znam da iščita brojku. Ministar financija ne zna brojku. Ne razlikuje milione od milijardi. Ma ništa, ona lupa ima stanove od hektara, ne znam. Ludilo. Ali zato svi imaju mobilne telefone i pljas selfie. A mi danas nismo napravili selfie, treba napravimo neki selfie. Znači, to mora sve da se eliminiše i moramo da pripremimo kadar koji će doći posle nas. Na mlađima svet ostaje. Tako je. Znači, mi moramo da napravimo, da ustrojimo sistem koji će biti takav da posle ide automatski, da sve ide automatski, da sve ide uhodano i da nema nikakvog stresa. Tako je. Znači, evo recimo, ako ćemo prosveti. Da. Ako može. Deca u osnovnim školama su izgubila potpunosti komponentu koja se zove vaspitanje, broj 1, i poprilično praktično 80% obrazovanja su izgubili. To se prenosi dalje na srednje škole, to se dalje prenosi i na visoko obrazovanje. Ali, znači, ono što je najbitnije u tom najmlađem uzrastu, u prvoj fazi, je vaspitna komponenta. Jer mi smo oduzeli deci i roditelje, koji su opterećeni poslovima ovim onim, koji decu ne vide. Znači, oduzeli smo im roditelje. Sve je to namerno napravljeno. Da, napravljeno je, tako korporacije. Je. Korporacije. Oduzeli smo im mogućnost za kvalitetno školovanje, jer je nastavni kadar krenuo u negativnu selekciju. Tako je. Mi danas nemamo, pre svega tehnički, fizički, nemamo dovoljnu količinu nastavnika razno raznih predmeta i grupacija predmeta. Nemamo ljude. I onda da bi popunili te rupe, uzimaš s konca i s konopca. To ne može tako. Dalje, upropastili smo decu televizijom, telefonijom,
i kompjuterima. Umesto da televizija i kompjuteri budu sredstva koja će pomoći, doprineti i sve, naprotiv, oni su se okrenuli da budu nosilioci, pa ja ću slobodno reći, zla. Evo, imali smo zlo. Tako je. Imali smo zlo. Teledirigovano. Teledirigovano. To je produkt toga. Jeste. To je čisti produkt toga. Tu nema dalje šta da se razgovara. Sad samo treba drakonske, bukvalno u početku, treba drakonske mere da se to iseče. Znači, trebamo decu da vratimo roditeljima, a roditelje i porodicu, roditelje da vratimo porodici. Tako i je. Deci posredno. Prosveta tu ima ogromnu ulogu, prosveta i obrazovanje. Ja recimo pravim, imam već razrađen plan kako bi išla reforma prosvete i tako dalje, da ću par neke stvari, da, to ćemo u nekom momentu, da, ali recimo idemo na devetogodišnje osnovno školovanje. Zašto? Zato što neću da deca imaju svakog dana 6, 7 i 8 časova. Neću da imaju prečase, neću da imaju posle časove, jer to je gubljenje vremena i zamaranje materijala. Znači, mora da ima 5 časova maksimalno, da bi se to sve upakovalo i upreglo, još jedna godina. Uostalom, to je neko rešenje koje je kod nas u okruženju 9 godina. Sad neću da pravim nikakvu paralelu, zato što tamo ima još neki drugi dodatak, mi nećemo to, mi hoćemo da napravimo nešto što odgovara naše... nacionalno obrazovanje. Tako je. Da bi došli do nacionalnog obrazovanja, odmah, paralelno, urgentna mera, mora da se stvori neko telo, ajmo da ga nazovemo uslovno, Nacionalna akademija za obrazovanje kadrova u prosveti. Naravno, naravno, slažem se. Znači, bez toga... Samo da se zna ko... Da budeš školovan, bre. Moraš da znaš metodiku, didaktiku, psihologiju, pedagogiju, ovo, ono, da ne nabrajam šta se... Znači, moraš da imaš školovan nacionalni kadar. I to je jedna vrsta armije, vojske. Tako je. Znači, ako mi fali tamo, ne znam, negde na jugu Srbije, taj kadar, ako ga već imam školovan, on će otići tamo da radi. Dobiće od države sve što treba da dobije, da može normalno da živi i da radi. Da, i stimulacije i sve za... Sve. Tako je. Sve. Znači, kao vojna služba. Ideš, raspoređen si tamo i to je to. Dalje, udžbenici. Pa to mora da bude jedna takva čistka. Jedna čistka. I Nacionalni zavod za štampanje i izdavanje udžbenika. Kakvi udžbenici iz Hrvatske, iz ovamo, iz onamo i to... Ne dolazi u obzir. Autori, domaći autori. Tako je. A posle možemo mi da proširimo znanja i treba da širimo znanja sa stranim autorima, sa ovim, sa onim. Vraćamo biblioteku. Može ona da bude i elektronska, nije bitno. Ali treba i da bude ona za čitanje, jer deca trebaju da se vraćaju, da se opismene, da umeju da napišu nešto, a ne samo da kuckaju. Da, da. Da im se razvija mozak, da im se razvija kvantni um i tako dalje. Još jedno ovako, samo nabacujem teze, o tome ćemo detaljnije sledećom prilikom. Mi smo napravili od škole neku vrstu uranilovke. Potpuno smo snizili kriterijume i ocenjivanja i kvaliteta nastave na one prosečne učenike i ispod prosečne učenike. Znači, sve smo spustili na taj nivo da ne bi imali gomilu ponavljača i tako dalje, jel, onih slabijih i sve. Znači, sve smo prilagodili onome što ne treba da prilagodimo. I tu najveći gubitnici su postali oni najsposobniji. Najsposobniji su sada prinuđeni da se spuste nekoliko stepenika niže i da uđu u tu kolotečinu. I šta se dešava? Njima je ta nastava dosadna. Oni moraju nekako sebe da materializuju, da se nađu u tom celom sistemu, da se ostvare. I tu nastaju problemi. Da bismo to eliminisali, moja ideja je nešto sasvim drugo. Moja ideja je ta da se svako dete praktično od vrtića pa do kraja... Do doktorata. Do doktorata, ali u dve ili tri faze. Znači, prvo od vrtića do kraja osnovne škole i da dobije karakteristiku. I da se napiše tamo najobičniji komad papira, jedan, gde će se reći, ističe se u ovome
ne ističe se u ovome. Tako je, tako je. Ovo mu ide lakše, ovo mu ide teče. I mi ćemo tako postepeno da formiramo jednu sliku svakog učenika. Bazu. Bazu podataka. Dakle. I država će onda krenuti, da, znači sad država preuzima stvari u svoje ruke. Kad završi osnovnu školu, on će izaći sa više ocene nas ne interesuju. Nas interesuje ta baza podataka, šta će unutra pisati. Aha, ajde sad da vidimo mi strateški kao država, šta nama u sledećih 50 godina treba, šta nam treba u 10 godina, u 20, napravimo strateški, koji profil, znači, daj da vidimo i ovo se dete naročito ističe, u ovome, ovome, ovome. Pozoveš roditelje, kažeš, znate šta, potrebna je roditeljska saglasnost, mi dete hoćemo da preuzmemo i država hoće dalje da ga usmerava i školuje. Ostvari, znači, da skratim priču, napravit ćemo škole ili jednu školu nacionalnu za učenje i stvaranje i proizvodnju najboljeg mogućeg kadra. Za najbolje. Za najbolje. Jeste. I onda ćemo da ih posle srednje škole usmeravamo dalje prema fakultetima i tako dalje i na kraju kad ih dobijemo kao gotov proizvod. Ako treba, daćemo im i školovanje u inostranstvu, najbolje Absolutno. Moguće. Ako mi nemamo ovde, zašto da ne, ide tamo. Ali ako se odluči da ostane tamo, moraće da plati sve troškove školovanja od prvog dana, da vrati državi. Apsolutno. Jedini način našeg spasa je prelazna vlada stručnjaka, iskusnih ljudi koji će da pomognu da izađemo iz ove tragedije. I, pazite ovako, da vam kažem nešto. Država Srbija ima, ne znam, 6,5 miliona stanovnika. Koliko će takvih biti, danas se to zove kao nešto kao Vukovac. Pazi, uopšte nije ni približno ovome što ja govorim, ali da bi slušalci lakše to razumeli. Nešto u tom smislu, na taj način. Pa mi možemo godišnje da skupimo možda tek 2 ili 3 odelenja takve dece. Ne više. Tako je. Ne više od toga. Da, to je foliranje. Da. Da. Evo sad smo imali ovih dana ove prijemne ispite, ono, Vukovci najviše podbacili. Pa 21% nije prošlo, pa sto. Pa ja znam zašto. Da. Zato što po inerciji. Jeste. Ajde, daj mu. Jao, nemoj da mu kvariš uspeh, daj mu. Šta? Čekaj, šta? Dobio je četvorku, pa to je njegov uspeh. Sećaš se u našoj generaciji, na 3-4 generacije, jedan Vukovac bude. Da. I to baš bude... Da. Ono ne, ajde, daj mu. Ej, yes. Ovaj ima 3 jedinice, ajde, daj mu 3 trojke da možda ide u školu tamo, ne znam, da upiše vojnu gimnaziju ili policijsku u srednju ili ono. Ne, čekaj bre, ne može. Ne može tako. Što se tiče nastave, da nastava ide ka praktičnim znanjima, sad ona ide za auto limara i sada mora da zna sve iz biologije kao da medicinu upisuje. Ne. Znači, bit će te srednje stručne škole strogo ciljane da proizvedu čoveka koji kada dođe prvog dana na neko svoje radno mesto, da li posle srednje škole ili posle fakulteta, ne pita kolege okolo, e, izvini, a kako se ovo, a kako ovo, a šta trebam ja da radim? Jer je već pripremljen. Znači, moraš da imaš praksu u mnogim srednjim školama. Obavezna praksa. I ono što je obavezno, što bih ja uveo obavezno za svu decu, letnji kamp. Bravo. To sam sad teo da te pitam. Znači, letnji kamp. Bravo. Sva deca moraju da idu na letnji kamp. A mi ćemo organizovati šta... Plus naši iz rasejanja ko hoće da pošalje svoju decu. Još bolje. Da, da. Oni jedva bi dočekali. Divota. I to na sela da bude. Kako da ne. Znači, u tim letnjim kampovima se mora sticati nešto drugo što se ne može dovoljno steći i razviti u klasičnoj nastavi. Bravo. Znači, postoji nešto što se zove klasična nastava i nešto što se zove nadgradnja. Bravo. E, ta nadgradnja, to mora da bude na taj način. I moraju sva deca da prođu. Tako je. Pa čak ako treba i studenti, pa ćemo napraviti radne akcije, zašto da ne? Ja sam pripadnik radnih akcija, tako da. To, mislim, normalno je da malo presaviješ, što kažu u mom selu, evo, narodna podešavanja, da presaviješ grbinu. Jeste. Fizički rad oplemenjuje, vraćati u normalu, tako je, od virtualne... Ne, ležiš ceo dan i traka, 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 nema toga.
pratnja, u sve to mora da se napravi i odgovarajući, pošto ipak mi ne možemo da se isključimo iz savremenih komunikacija i mas medija i svega ostalo, mora da se napravi odgovarajući prateći sadržaj na tu temu. Znači, mi na RTS-u imamo svakakve budalaštine, ali nemamo dečiji program. Nema. Mi imamo svakakve budalaštine, ali nemamo naučni program. Nema. I ta, znači, to samo nabacujem. Tu bi morale da se naprave velike promene, velika ulaganja, stručni timovi i da se to sve krene. I kažem, i sad ti dok iškoluješ prvu generaciju i dok vidiš prvi rezultat svega toga, 20 godina će proći. 20 godina će. To nije prvih 100 dana vlade pa položi račune. Ne. Da, da. Ali drugog nema. To je proces, ali u njega krećemo. Da. I s tim u vezi, u tim radnim obavezama i radnim kampovima, obavezno za sve ove starije, znači to je treći, četvrti srednje škole, i za studente obavezno i za muške i za ženske elementi vojne obuke, predvojničke obuke, nezavisno od toga što ja zagovaram vraćanje redovnog vojnog služenja vojnog roka. Apsolutno. To je nešto drugo. Znači, svi vojno sposobni moraju da služe vojni rok. Tu nema razgovora. Bravo. Tu nema razgovora uopšte. Ali paralelno sa tim, pre nego što uđu u taj pravi vojni rok, svi treba da se osposobe. Da. Jer... Izvinite, predvojničku obuku smo imali. Obuku, ali imali smo i studentsku vojnu vežbu od 15 dana. Tako je, išlo se, ja forsirao mogilu. Gde si bio? Forsirao mogilu, tamo kod Požarevca. A ja sam u Valjevu bio. Znači, i to došlo sa radne akcije iz Sarajeva. Mogila potok. Nisi mogao da upišeš drugu godinu, ako nemaš potpis da si 15 dana bio. Znači, to mora obavezno da se vrati. I pazite sad ovako, to znači da automatski da mi krećemo da stavljamo nultu toleranciju na prisustvo svih negativnih pojava u školstvu i okolini škola, a to su pre svega, znamo šta, droga i kockarnice. To mora, znači, ja sam bio zgranut tu pre godinu dana ili tako nešto, pročitah negde na internetu ili u novinama, nije ni bitno više, ali pročitah podatak da je vršena neka analiza beogradskih osnovnih škola, uzimani su brisevi na opijate i da je to škola bilo pozitivno. Strašno. Osnovnih. Strašno. To mora da se iseče, to je nulta tolerancija. Strašno.